Pozdrav svima drugare, dobrodošli u novi vlog. Opa, idemo prvo po muško ležeći. Tako. Idemo danas u... To je to. Šalim se. Idemo danas u jednu kraću vožnju. Idemo ovog puta malo do alternativnog prelaza sa Bugarskom. On je ovamo u planini jednoj, sad ćete vidjeti. Mislim zanimljiv je put, ima puno krivina, nije loš. Negdje je malo u lošem stanju, negdje je malo u dobrom, ima mjesta sa dobrim asfaltom. Evo ovako da se bolje čujemo. Ima mjesta sa boljim asfaltom, ima mjesta i sa lošim asfaltom. Ali sve u svemu vidjet ćemo kako ćemo proći danas. Da li ćemo kubosi po trnju. Inače, neki drugari su tu ispred mene, sad ćemo ih vidjeti. Mislim, stićemo ih, naravno. Samo se brinem oko ovog vremena, kao što vidite gore nije baš neko lepo vreme. Ali ono, da iskoristim, ano, stižem ih. Vi debile. Današnju temu sam, šta sam druže, nemam pojma o životu. Ostao sam vam dužan temu koju ću danas da vam obrađujem, to je iz preprošlog klipa ako se ne varam, da, znači prvi motovlog, onda iz drugog motovloga kad sam pričao detalje o Apriliji, šta je, kako je, levo, desno, rekao sam vam da ću vam pričati malo o dvotaknim, četvorotaknim mašinama. Zašto sam uzeo dvotaknu mašinu, zašto sam, recimo, zašto bih sljedeći uzeo četvorotaknu ili zašto bi možda se zadržao na dvotaknoj mašini još. Ovako. A da, ljudi su mi rekli da ih izuzetno nerviraju ove osmice što radim po putu. Pa bih malo i o tome da prodiskutujemo kasnije. Epo ovako. Znači, današnja tema dvotakna ili četvorotakna mašina. Pa ovako, ja vozim dvotaknu mašinu iz prostog razloga što mi se jebi ga tako zalomilo za te pare koje sam tražio motor, kupio sam dvotaknu Apriliju. Inače, sama razlika u motorima je jako velika, jer dvotakno je, znači, sagorevanje se vrši u 2 takta, dok je logično kod četvorotakne u 4 takta. E sad, šta su prednosti dvotaknih motora? Pa neke prednosti dvotaknih motora bi bile jeftinije održavanje, generalno mnogo prostija mašina nego četvorotakna. Sama konstrukcija motora je generalno prostija, znači imate kod dvotaknog nemate znači niti zamenu ulja, nemate bukvalno ono ništa, dok je kod četvorotakne isti princip rada kao i na automobilu. Dvotakna mašina inače, mislim, ono, po meni u nekim slučajevima za početnike bolja, jer ono, kvarovi na dvotaknoj mašini su vam mnogo jeftiniji nego na četvorotaknim mašinama. Na dvotaknim mašinama jebi ga, ono, imate samo karburator i ono, sami pravite mešavinu, ili ako kao u mom slučaju imate mešač na samom motoru koji pravi smešu između benzina i ulja koji sipate, mada to je u nekim slučajevima dobro, u nekim slučajevima ume da bude jako nezgodno, jer sam mešač može da se jednostavno pokvari i da jednostavno prestane da ubacuje ulje i da pravi mešavinu. Samim tim, znači, dobijate motor koji će da zakove i to je u suštini to. E sad, kod četvorotaknih mašina princip rada je isti kao na automobilu. Znači, sama mašina se podmazuje iz ulja koje se sipa u mašinu, znači tu ima ulje koje ulazi u samu mašinu i ono vrši podmazivanje, i kod četvorotaknih mašina znači samo sipate benzin i to je to, znači nemate da sipate ulje, nemate vi da pravite mešavinu, nemate nikakve mešače i tako te neke zajebancije. Pa samim tim je u tome i bolja. E sad, prednosti
četvorotaknih mašina su što su jako ekonomičnije od dvotaknih, znači jako manje troše. Recimo, ako četvorotakna mašina od 125 kubika Opa! Ekstrica. Znači, dokle smo stigli, da. Recimo, uzmemo mašinu četvorotaknu 125 kubika i dvotaknu mašinu 125 kubika. Dvotakna mašina je sama po sebi eksplozivnija, znači ona kida. Znači kida, što se tiče i potezanja i brzine i svega, znači šuri bukvalno. Dok je četvorotakna mašina mnogo lenja. Sad, tu se naravno krivac u tome može tražiti kod četvorotakne mašine, jer je se sagorevanje vrši u više taktova, pa je sama i reakcija mašine malo, znate kako, tromija je, jebi ga. Dok je kod dvotakne, recimo 125-ice, ta razlika je enormno veća, jer je samo sagorevanje se vrši u manje taktova, ali je učinkovitost same mašine ne baš toliko dobra kao kod četvorotakne. Da li će nas napasti ker? Neće nas napasti ker, dobro je. Sad, šta bih ja uzeo za sljedeći motor? Pa za sljedeći motor bih uzeo, ako budem imao para, uzet ću dvotaknu Apriliju istu kao moju, znači 125 kubika. Ako ne budem imao, jer su im cene naglo abnormalno skočile, jer je Aprilija ista kao moja do pre mjesec dana na oglasima bila, mislim 125 kubika, ne ista kao moja, pardon, bila nekih 1400 evra, sad su bukvalno toliko porasle cene da ih nema ispod 1900 evra. Ako ne budem imao dovoljno para za Apriliju dvotaknu kao moju, uzet ću najverovatnije neku četvorotaknu mašinu, tipa, šta znam, šta je tu sad u 4 takta, neka Yamaha ili nešto iz te sorte nekih motora, također 125 kubika. Javljalo mi se par ljudi u komentarima i pitaju da li je moj motor na prodaju. Jeste, na prodaju je ovaj motor, sad što trenutno ja vozim. Cena mu je 1200 evra. Inače, na motoru bukvalno nemate ništa za ulaganje. Sedate na motor, palite i vozite. Zamenjeni su komplet lančanici, zamenjen je lanac, zamenjene su pločice na kočnicama, sve redom sam zamenio, znači šta je trebalo da se zameni. Tako da sad je spreman bukvalno za sezonu da puca, znači da puca. Inače sad se približavamo graničnom prelazu koji zapravo i nije granični prelaz, nego je, kao što vidite, livada. Pa ću malo par reči reći o tome koliko mogu da sklopim u ovom videu od koliko, 10, 11, 12 minuta. Zapravo ne znam ni koliko traje, jer mi je kamerica blagi užas, ne vidim ništa na njoj. Da bih čitao neke parametre, morao bi da je bukvalno povezujem na telefon, što me očajno iritira, tako da skupljam pare ili za Sony AS200 ili ćemo uzeti neki GoPro, s tim što GoPro ne bih uzimao ispod GoPro-a 5-ice i kod njega me jako nervira što nema izlaz sam 3,5 mm za bubicu koju stavljam u kacigu da bih mogao da pričam, nego mora da se kupi adapter koji košta jebenih 8000 dinara. Rode, zašta 8000 dinara za mrtvi adapter za mikrofon, razumeš? Ali nema veze. Recite mi šta bi voljeli, odnosno to ćemo malo kasnije. Evo nas, drugari. Kao što vidite, SFRJ, to im je bila Federacija Jugoslavije, dok je još bila. Ovo je bio neki
alternativni prelaz koji je sad bukvalno otvoren samo jednom u godini dana i tu bude kao neki vašar, gore bude kao nešto. Inače, mesto se zove Slavče, sad ćete vidjeti. Evo. Inače, sad smo bukvalno na ničijoj teritoriji ovde, ili smo na teritoriji Republike Srbije još. Evo, a tamo inače, kod onih drveta tamo, vam je Republika Bugarska. Ano vam je. Ne bi sad da izlazim motorom do gore, jer možda ima i policija, možda ima svega, pa ne bih baš da im bodem u oči. Znači sve tamo vam je Republika Bugarska. Imam često imam neku naviku da dolazim ovdje, jer mislim jako mi je lep put, kao što ste sami vidjeli, ima puno krivina, može lepo da se vozi, uopšte saobraćaja nema, lep je asfalt i u suštini nije loše samo mesto, prelepo je priroda i tako to. E sad, da, šta sam htio da vas pitam, pišite dole u komentarima šta biste voljeli i koje teme da obrađujemo. Inače, uskoro izglasali ste da ide uskoro snimak i mog auta što vozim, vidjeli ste ga na slici tamo, pa ćemo malo i o tome da uhvatimo temu. I tako to, drugari, nadam se da smo obradili temu današnju, mislim koliko toliko smo je obradili, nisam ni ja sad nešto baš previše stručan da vam pričam o svemu tome i da vas bunarim tu. Čekaj da odmorimo malo motorčić. Ja sad čekam ove moje drugare da stignu odozdo, jer ja bi ga, morao sam da poželim da bi mogao da snimim vlog kako treba, bez ometanja i bez ičega. Evo, stigli smo tu, kao što vidite, stvarno je loše, pristojna destinacija za vožnju. I tako, znači, budite mi pozdravljeni, ljubi vas brat i voli puno. Da li biste voljeli da ovu neku našu komunu krstimo Gaser ili tako nešto, jer na početku mi je baš bedak da vam pričam pozdrav ljudi, kažem pozdrav Gaseri i Gaserki, to je to, znači, jer mi smo u gasu smo, naravno, šala, zabava. I tako to, ništa, budite mi pozdravljeni i znači do sljedećeg videa veliki pozdrav od mene za vas. Ljubi vas brat sve, ćas!